Poštovani članovi, zamenici odbora, poštovani predstavnici Ministarstva zdravlja, predstavnici medija i ostali gosti. Otvaram 56. sednicu odbora za evropske integracije, konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuje 9 članova odbora. Našoj sednici prisustvuju Radica Pejčinović-Bulajić, Ministarstvo zdravlja, VD i pomoćnika ministra u sektoru za organizaciju zdravstvene službe. Dr. Dragana Vujičić, Ministarstvo zdravlja, VD i pomoćnika ministra u sektoru za lekove i medicinska sredstva, psihoaktivne kontrolisane substance i prekursore. 3. Dr. Nebojša Jokić, Ministarstvo zdravlja, načelnik odeljenja. 4. Dr. Zoran Vučić, Ministarstvo zdravlja, koordinator za praćenje stanja u oblasti psihoaktivnih kontrolisanih substanci i prekursora u sektoru za lekove i medicinska sredstva, psihoaktivne kontrolisane substance i prekursore. Dr. Goran Stamenković, Ministarstvo zdravlja, sektor za inspekcijske poslove. Mirjana Veljković, Ministarstvo zdravlja, sektor za inspekcijske poslove. Tatjana Stamatović, Ministarstvo zdravlja, sektor za inspekcijske poslove. Sada za sednicu s predlogom dnevnog reda ste dobili. Da li ima priloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Izvolite. Ima, nema? Niko se ne javlja, hvala lepo. Ako nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Izvolite. Zahvaljujem. Konstatujem da je dnevni red usvojen. Pre prelaska na prvu tačku dnevnog reda, molim vas da usvojimo zapisnike sa prethodnih sednica odbora. Stavljam na glasanje zapisnike sa 52. sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Izvolite. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Stavljam na glasanje zapisnike sa 53. sednice odbora. Molim da se izjasnite. Konstatujem da je predlog sa jednim glasom, sa jednim članom koji nije glasao, jednoglasno usvojen. Stavljam na glasanje zapisnik sa 54. sednice odbora. Izvolite. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Hvala. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o zdravstvenoj zaštiti koje je podnela vlada u načelu. Iz Ministarstva zdravlja po ovoj tačci prijavljeni su Radica Pejčinović-Bulajić, v.d. direktora ministra u sektoru za organizaciju zdravstvene službe i dr. Nebojša Jokić, viši savjetnik načelnika odeljenja. Dajem reč predstavniku predlagača. Izvolite. Dobar dan, poštovani predsedavajući i svi narodni poslanici. Evo ja ću samo kao državni sekretar Ministarstva zdravlja izložiti da predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti nije potrebno usklađivati sa evropskim direktivama, ali smo zbog određenih nomenklatura radnih mesta poštovali određene, da kažemo, direktive, tako da smo samo terminološki izvršili jednu korekciju u predlogu zakona o zdravstvenoj zaštiti, a to je da smo stomatologe ozvaničili sa novim terminom, to su doktori dentalne medicine. To je praktično jedino što možemo da prijavimo kao korekciju kod usaglašavanja sa Evropskom unijom. Hvala. Zahvaljujem gospodine Vekiću. Da li se neko javlja za diskusiju? Izvolite. Neka diskusija nešto? Ne? Zahvaljujem. Pošto niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti u načelu. Izvolite. Sa jednim glasom protiv, konstatujem da je zakon usvojen. Druga tačka dnevnog reda.
Razmatranje predloga zakona o predmetima opšte upotrebe koje je donela vlada u načelu. Iz ministra zdravlja su nam se obavestili da su po ovoj tarci ovlašćeni dr. Goran Stamenković, Mirjana Veljković, Tatjana Stamatović i sektora za inspekcijske poslove. Hoćete vi, gospodine Vekiću? Hoću, zahvaljujem se. Neka tako bude, izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući. Mogu samo da istaknem da smo ovaj zakon kompletno usaglasili sa direktivama Evropske unije i tu je uvršćeno 18, da kažemo, direktiva Evropske unije, tako da smo ispoštovali sve proceduralne i zakonodavne obaveze koje su bile predviđeni ovim zakonom. Zahvaljujem. Da li neko želi reći? Izvolite. Izvolite. Šta ste gledali? Hoće neko? Neće? Pošto neko se niko ne javlja za reč, stavljam predlog na glasanje. Izvolite. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen uz jednog člana koji nije glasao. Treća tačka dnevnog reda. Otvaram treću tačku dnevnog reda. Predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o supstancama koje se koriste u nedozvoljenoj proizvodnji opojnih droga i psihotropnih supstanci u načelu. Gospodine Vekiću, hoćete vi? Ja mislim da je to najbolje da vi učinite. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Evo, istakao bih takođe da kod ove izmene i dopune zakona o supstancama koje se koriste u nedozvoljenoj proizvodnji opojnih droga i psihoaktivnih supstanci, takođe uvrstili smo zadnjih pet direktiva koje predviđaju regulisanje upravo ove prenadležnosti, tako da smo i ove izmene i dopune ovog zakona usaglasili sa svim, da kažemo, zakonodavnim obavezama Evropske unije. Zahvaljujem. Izvolite. Da li se neko javlja za reč? Izvolite. Imam bih ja jedno pitanje dok se niko ne javi za reč. Kako stojimo sa tetrahidrokanabinolom? Da, izvolite. Govorit će pomoćica ministra koja je u sektoru za lekove. Čujmo. Sa THC-om. Tako je. To reguliše naš zakon o psihoaktivnim kontrolisanim supstancama koji je takođe u potpunosti usklađen sa direktivama Evropske unije i koji je prošle godine izmenjen u tom smislu. THC, ako ste mislili na THC u hrani, nije dozvoljen po propisima našim, reguliše ga privreda. THC u lekovima je nešto što je apsolutno u skladu sa evropskim propisima i ukoliko se radi o supstancama koje su sintetičkog porekla, on je dozvoljen, znači, ali isključivo u lekovima koji su registrovani. A kako stoji stvar sa proizvodnjom u domaćim uslovima? Ne, to nije dozvoljeno. To nije dozvoljeno. Drugim rečima, zakon stoji na putu maloj privredi i privatnom preduzetništvu. Ako je u pitanju konoplja, ona industrijska konoplja, to reguliše Ministarstvo poljoprivrede, znači daju posebne dozvole i mogući uzgoj industrijske konoplje na parcelama koje su prijavljene uz kontrolisano seme i obilazak inspektora. Što se tiče indijske konoplje, do 0,3. Ministarstvo poljoprivrede. Šta znači kontrolisano seme? Kontrolisano seme je ono koje im izdaje Ministarstvo poljoprivrede, ali je njihov zakon pa da se ne... Aha, dobro. Što se tiče indijske konoplje, njen uzgoj nije dozvoljen. Ona ima više od 0,3% THC-a u sebi. I ona bi bila isplativa, znači ukoliko bi se išlo na proizvodnju THC-a. A zašto je onda sintetički dozvoljena, a ovaj nije? Sintetički u kontrolisanim uslovima ukoliko se radi o registrovanim lekovima, preparatima tipa morfina, znači onima kod kojih... Koji? Morfina, tipa morfina, kod kojih je dozvoljeno koristiti u smislu
ne lečenja, ali kao palijativni efekat na pacijente koji imaju tegobe koje se ne mogu regulisati drugim preparatima, nego preostaje samo ovaj, sada ne nabravam, Sativex, Marinoli. Da, ali vi meni govorite o morfinu, zar se on, zar njegova osnovna... Preparati tipa morfina, znači koji imaju isto dejstvo kao što bi imali i neki drugi preparati koji se prvo pokušaju da primene kod pacijenata koji imaju neke tegobe vezane za mučnine, zatim vezane za spazme, recimo kod multiple skleroze i tako dalje. Jeste. Znači, postoje lekovi koji se primenjuju u takvim slučajevima i koji su, ako su registrovani na nivou Evropske unije, apsolutno primenjivi u našim uslovima. Drugim rečima, pošto se spomenuli morfinom, koliko se ja razumem, iz papaver somniferuma... Druga stvar, naravno, ovaj, ali imaju slična dejstva kod pacijenata. I onda, ukoliko preparati drugi ne pomognu, preostaje mogućnost da se pokuša sa preparatima na bazi THC-a, ima načina da se tim pacijentima onda ordinira ova terapija. Dobro. Zahvaljujem. Ali se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, stavljam predlog na glasanje. Izvolite. Sa 10 glasova za i jednim neobrazloženim glasom protiv, predlog zakona je usvojen i time smo iscrpili dnevni red, zaključujem 5. sednicu odbora. Hvala lepo.